Čudno neko vreme. Ne samo zbog toga što je pandemija za nama. Čudno je i zbog toga što se oko ovog naroda, potpuno nedužnog, često stvara neka zapaljiva atmosfera koja apsolutno nikome ne treba. Ljudi su opterećeni ovim vremenom koje je palo upravo nama da ga živimo. Većina strahuje za svoje zdravlje, strahuje za svoju decu, strahuje za svoje porodice, strahuje za radna mesta, strahuje da li će se prehraniti. Pirotske fabrike bore se da ostanu na nogama. Svetsko tržište se sve više zatvara. Neće se valjda ponoviti ona recesija. Da li je moguće da u ovakvoj atmosferi, konačno, bude više pomirljivih reči od zvaničnika, više pokušaja da pomognu oni koji mogu, onima koji su u nevolji, da bude više razumevanja za ovaj običan svet koji strepi? Da li je moguće da se pronađe neka mirnija staza kojom ćemo svi do daljeg ići, bez da se više delimo? O 21. junu, kada je zakazano suočavanje sa još jednom istinom, neću. Ali moram da vam kažem samo ovo. Nastojaćemo kao i uvek da budemo pravedni i vodimo računa o svemu, jer oni čekaju. Stavljaju etikete, naši, njihovi, bez da razumeju da makar mi, koji se bavimo ovim poslom, moramo da poštujemo demokratiju, pravila, obraz, redakcijski stav i korektan odnos. Da su pred istinom i medijima ravnopravni svi, koji predstavljaju volju ovog naroda, kao pred Bogom. Mi nismo i nikada nećemo biti nečiji. To što dobijamo januarske pare ne daje nikome za pravo da nas teraju da aplaudiramo i kada nije za aplaudiranje, da pevamo kada nam se plače, da budemo slepi kod očiju ili nemi pred nečim što nije dobro za ovaj narod. Zašto bi to radili kada će obraz da crveni, kada će nas s pravom kritikovati da smo nepravedni, a trošimo deo narodnog novca? Radili smo do sada upravo tako. Nikada nismo prećutali dobro. Nikada nismo propustili priliku da o brojnim pobedama ovog grada koji se uzdigao među bolje ovoj zemlji govorimo jasno i glasno. Da hvalimo halu i bazen, trgove, asfaltirane ulice i vodu i kanalizaciju u selima, uređenje keja, kanala Rogoz, drugi ring, most na drugom ringu, uspešan rad komunalca, investicije vodovoda, brzi korak deponije, uređenje škola, parkova, gradića, kanala, socijalnih davanja, ulaganja u mlade, turizam, u kulturu i sport. Ma ko je, ljudi moji, lud da se ne raduje svemu što je dobro i što će generacijama koje stižu otvarati nove puteve? Ko ne bi uzviknuo sa zadovoljstvom pred podacima da je Tajers i dalje među najboljim izvoznicima u Srbiji, da se Tigar AD sve brže oporavlja, da je generalni direktor Ilić sa svojim saradnicima i vrednim radnicima vratio veru da će gumarcima kao nekada biti dobro, da na mestu nekadašnjeg 1. maja niče sve bolje italijanske Emiroljo, da imamo vredne, jake privatnike, da je pirotski prosek zarade odmah posle beogradskog, da u selima niču vredna poljoprivredna gazdinstva. Pirot više nije samo ćilim, autoguma, čizma, peglana, kačkavalj. Pirot je moderan, savremen grad u usponu. Sve to radili smo, rekao bih, više nego profesionalno, s velikom moralnom obavezom, ali i velikim zadovoljstvom. Kada su probijani tuneli na koridoru podnos Arlaha, bili smo prvi. Kada je počela gradnja mosta na drugom ringu, bili smo prvi. Kada se radio kanal oko Rogoza, bili smo prvi. Ma nismo odustali nikada. Navikli smo ovaj narod da sa našeg portala u vestima sa našeg radija uvek vide i čuju najbrže, najdetaljnije, ma samo istinu, čistu kao suza. Ovo govorim gledajući vas u oči. Siguran u istinu i niko mi to ne može zabraniti niti oduzeti. To je moje, to je naša duhovna, profesionalna sreća. Trudili smo se da razumemo život i od naše medijske kuće Ani Pres za 12 godina
napravili instituciju koja se vrednuje u ovoj zemlji, da su naši novinari poznati da rade kvalitetne projekte, da ih na radio danima ističu, edukacijama, seminarima, da ih znaju po dobru, da ih poštuju zbog znanja, radne discipline, odanosti istini. Upravo zato, znajući za sve ove izazove, imamo snage da objavimo i sve ono što je moglo bolje, da je u vremenu pandemije moralo u nekim detaljima drugačije, da smo otvorili vrata svima vama koji ste, kao i mi, dobronamerno, bez uvreda, iskazivali svoje stavove. Iskustvo me naučilo, lošu uslugu bismo činili vama, ali i svima koji pogreše ako ćutimo, gutamo knedle, zbog onih koji, ljudi moji, ne znaju, a našli se gle čuda tamo gde im apsolutno nije mesto. Pitanje je jasno, kome ako to radimo i ako tako radimo? Vama, dragi sugrađani, pre svih sigurno ne, jer ste zaslužili da umesto takvih sve to rade vredniji, sposobniji. Šta to loše radimo ako javno kažemo da je jedan od najboljih gradonačelnika u zemlji, Vladan Vasić, u svom timu ima ljude koji ne mogu da ga prate, ne znaju i koji krijući se u njegovoj senci žive, misleći, što je još gore, da su važni. Ma ne samo to, postaju nedodirljivi daleko od vas. Da li činimo dobro đacima zbog nekih neuspešnih direktora, učitelja, profesora? Da li pomažemo gradskoj upravi zbog onih koji se ne mešaju svoj posao i pola radnog vremena provedu u kafićima? Da li ne obmanjujemo narod ako ne vidimo neljubasnost iza šaltera, birokratiju tih istih kod kojih umorni, često lošeg zdravlja, tužni dolazite, čekajući da isprže za doručak jaja na oko, skuvaju viršle ili obilaze prodavnice dok ih vi čekate po hodnicima, a oni šetaju ruku pod ruku? Ima toga mnogo i ima često. Ako neki novinari, kao glasnogovornici naroda, zatvaraju čula, jer ih je za Boga neko od onih gore zaposlio, a oni još roviti za tu rabotu, ako je kum njihov ortak, ako na konferencijama za novinare drže mikrofone i ćute kao zaliveni, onda nema od tog posla velike vajde. Pre neki dan rekao sam svoj stav u medijima. Spreman sam u sve dokaze da sve to kažem u otvorenom razgovoru na televiziji, recimo. Neka direktor, ajde, TV Pirot, pozove predstavnike medija, intelektualce, gradonačelnika, naravno, da otvoreno, gledajući se u oči, govorimo ne samo o statusu medija, već i o tome ko kako radi, koliko radi, da li poštuje januarski vaš novac i koliko dobija. Zašto bi ćutali pred istinom kad nešto nije dobro? Da se uzima tuđe, da već dobro poznata trojka često koristi tuđe vesti, ideje i teme, jašu na svim srpskim tabloidima, menjaju naslove i prve rečenice i zato, ljudi moji, dobiju duplo više para od vaše osmočasovne muke na teškom radnom mestu. Pošteno? Ma nije. Ovo sam rekao javno, odlučio se upravo na ovakav način da pre događaja koji nas očekuju svi pogledamo sebe u redakcijama, stegnemo novinarsku hrabrost i budemo pošteni pred narodom. Ne prema onima kojima su bitne novinarske slavopojke, već pred narodom kome je potrebna jedino istina. Ako su prećutali po nešto za vreme pandemije, ako selektiraju i u koš bacaju saopštenja ili žmure pred nekim događajima, vreme je da proverimo razloge njihovog postojanja, da pogledamo u silne medijske zakone, strategiju, pokušamo da se pronađemo tamo, svesni ili ne, da se narodu ne može podvaliti, ali da se takvim radom ne može ni dugo trajati. Ne postoji, verujte mi, lepše osjećanje za novinara od ličnog saznanja da se izborio, da radi i misli svojom glavom i svakog trenutka može svima da pogleda u oči. Da li se slažete, ljudi moji?